zajebano, jer on još ne zna na čemu je sanjao. Pusti da se to završi, ako se oni ne pomire, ti budi s njom tu dobar, kuvaj joj kafice, malo to štipni, daj, udeli komplimente, divno izgledaš ovo, ono. Ti je drži tu, znaš, s komplimentima i vidi, kad vidiš da tu šta se dešava sa njim, ako on odustane, ti mu reci, Fićko, meni se jako sviđa Marijana, jel bi ti imao nešto protiv, ne, ja nju znam, ako on kaže, nemam, nemam, šta sam. Ali dok on ne reši, glupo je da čoveku napadeš devojku. Pa da, to sam ti pitao. Pa dobro, ti iskuliraj, ali budi tu, kuvaj kafice, baci komplimenti, to nisi majmun, znaš i sam. Ali nemoj da je mumaš. Nego to, komplimentić, ovo, ono, to, obraščić u štini, to, baš je slatka danas, ovo, ono, i to. A nema muvanja. Kad vidiš da ako se oni ne pomire u naredne dve, tri nedelje, onda ga zovi kao Fićko, meni se jako sviđa Marijana, ja bi smeo nju na startu, ja neću ako ti kažeš ovo ono, ali pusti, prvo vidi da će se oni pomiriti. No, tako. Znači, misliš da imaš profor? Pa ne, ne znam, brate, ali kad me meni se neće kaže ti možeš, pa s njime pitaš. Ovo, ma, pa možda ona hoće isto da sazna šta ovaj osjeća prema njima. Možda, možda, zato ja nisam ništa radio dok mi popitam. Pusti, izdržite se još tri nedelje, četiri, vidi mjes dana, vidi ako se oni ne pomire, onda razgovaraj s njim. A budi tu, kuvaj kafice, budi tu na usluzi. Žena mole to, da to znam. Da imaju kmeta, ne znam. Šta ćemo da jedemo? Govana. Ozbiljno. Šta da jedemo, ja sam teo rižu tu da sam...